Ćao svima! Gdje si bebo? Gdje si bebo? Danas mi liči na onu sovu iz Harry Pottera. Današnji video je vezan za naših prvih 7 dana. Navikavamo se. Evo, otišao si. Dobro, idi, ajde spavi. Želim da napravim malu rekapitulaciju, vidim da je prethodni video super prošao, da vam se svideo i želila sam, vidim da ima dosta pitanja i želila sam da odgovorim na neka i da pričam o nekim stvarima. Ovo mu je sad novo mesto tamo u ćošku. Svašta se izdešavalo, ne znam ni odakle bih krenula, ali hajmo od prve stvari koju sam već spomenula u prethodnom videu, a to je činjenica da je dosta povraćao u kolima. Prva 3 dana, prosto to je bilo neminovno, povraćao je po meni, po kolima, po sedištu, nije mu prijala vožnja, međutim navikao se. I poslednja 4 dana, da kucnem u drvo, stvarno je super, spava u kolima, voli da legne meni na ruku. Šta da radimo? I mnogi me pitaju zašto ga svugde vodim sa sobom, zašto ide sa mnom u restoran, na otvaranje, zašto je na glasnoj muzici, on je mali, treba da spava. Razlog je vrlo jednostavan. Mnogo je mali da bi ostao sam kući. Ja jednostavno još uvek imam strah da ga ostavim samog. Otkrio je čari kablova, grickanja, svega. I jednostavno, još uvek nisam ja konforna sa time da on ostane sam. Sa druge strane, imam problem da se odvojim od njega, iskreno, ostavila sam ga na kupanju danas čitavih pola sata i bila smo u fazonu, vratite mi mog psa. Ali, prosto njegov karakter je takav, ne smeta mu, ne smetaju mu ljudi, ne smeta mu muzika, konkretno na otvaranju tog lokala gde smo bili, bila je jako glasna muzika, mali je spavao sve vrijeme, što kod mene u krilu, što kod moje drugarice u krilu, što uvaljen u trosed, prosto ništa ga nije zanimalo, ne buni se. Dakle, sa te strane ima inače jako jak karakter, zalajao je. I kad mu nešto ne odgovara, verujte, glasan je, jako je glasan, tako da verujem da bi se oglasio i po tom pitanju, ali prosto sigurnija sam da je sa mnom bilo gde nego da ga trenutno ostavim samog u stanu. Kupila sam mu ogradicu, ubacit ću ovdje insert videa da vidite kako to izgleda, međutim ostavila sam ga u njoj čitavih 5 sekundi, kao izašla sam mu iz vidokruga, to je bio plač majke Božije, tako da nisam sigurna da imam srca da to uradim. Znam da moram da pregrmim to i da ga ostavim samog i da jednostavno da je to normalno. Meni je Lola ostajala sama po čitav dan i ništa je nije falilo, navikla se na to. Jednostavno, još uvek je mali, još uvek je, ružno je da kažem, nov, ali jednostavno i on i ja se upoznajemo, on se još uvijek upoznaje sa svetom, sa time da sam mu ja mama, da je moj i mislim da nam treba još malo vremena. Ali samim time išao je sa mnom na dečiji rođendan, išao je sa mnom kod druga kući na bazen, iskočio je u bazen, doći ćemo i do te priče, išao je po restoranima, dakle vodila sam ga 2 puta u restoran i u isti restoran i jednom sam ga vodila na otvaranje tog lokala. Prvi dan u restoranu je bio miran kao bubica. Dakle, sedeo je na stolici, ništa, spavao je, ja sam normalno jela, sve je bilo okej, nije se čuo. Sutradan smo otišli u taj isti restoran, to je već bila druga priča, dakle, samo je hteo kod mene u krilo, onda je krenuo da skače, hoće u tanjer, hoće da jede hranu. Sve hoće, samo neće da sedi na stolici i da bude miran, ali to sad se već upustio, valjda je shvatio šta može i koliko može. I to je bilo, bolje da vam ne prepričavam, nije moglo da se jede i da se priča na miru od njega, na kraju sam se pokupila i otišla. Ali što se hrane tiče, gladna godina. Mala gladna godina koja bi sve jela. Limitirali su me da mu dajem 40 grama hrane dnevno, trenutno. I stvarno pokušavam da se držim toga. Malo mu dam granule, malo jede meso.
to su mi rekli da je super za njega. Jeo je losos, danas je pojao ćevape kao pravi mali bosanac, ali u principu želi sve da jede. Imam neke vitamine koje sam davala i Loli za krzno i rekli su mi da dajem i njemu slobodno, da mu bude sjajnije krzno, da prosto dobro je za njih. I na primjer Lola je to su kao neke ampulice u kojima je kao smesa koja miriše na neko meso. I Lola je to obožavala da jede samo od sebe. On nije baš oduševljen, ali tipa ako mu ubacim na hranu, na granule, normalno pojede, ne buni se ništa. Otkrio je grickalice, neke više voli, neke manje, nekad hoće nešto, nekad neće. Mislim da i on polako upoznaje i sebe i svoj ukus i šta voli, šta ne voli. Raste, sutra će imati tačno 4 mjeseca. Tako da i on je još mali. Ja sam nekako, jako je velika razlika između odraslog psa, bez obzira što je ista rasa i sve bi trebalo nekako da bude isto, ali je jako velika razlika između odraslog psa i bebe. Jednostavno, on je jako želi da bude u mom prisustvu, ne želi da bude sam, stalno gleda gde sam ja. Dakle, na primjer, ako odem u WC, ako ne može da me vidi, to je plač majke Božije. Ali, prosto, eto, i on valjda ima taj problem sa odvajanjem, tek sam ga uzela, navikava se na mene, na činjenicu da sam ga odvela od negde i da sam ga uzela i dovela u neku potpuno novu sredinu. Tako da, svašta se dešava, ali trenutno smo u fazi da ide svugde sa mnom. Dakle, danas je bio na dečijem rođendanu, dobar je i sa decom i sa ljudima, dakle nije prgav, dozvoljava i da se pomazi i prosto jako mi je drago što je takav, jer Lola nije bila takva. Lola je decu mrzela i prosto nisam mogla da je vodim na takva dešavanja, zato što naprimjer, ja sam njega, spustim ga i on legne. Tu legne gde sam ja i to je to. Ili prosto ode malo prošeta u krug i pogleda gde sam ja i vrati se meni. Dakle, ne moram ništa sad kao specijalno da ga dozivam, da ovo, da ono još uvijek ne znam kako se zove, uči polako. Krenuo je da nadođi malo, malo naspen, malo naspene. Nadimak ne upotrebljavam uopšte, tako da je totalno otpalo. Ali imamo jedan mali problem, a to je povodac. Na povodac neće. Prvi problem koji je bio, nisam mogla da nađem povodac u njegovoj veličini. U stvari, prvo nisam mogla da nađem povodac koji je lep uopšte. Znači, išla sam u svaki pet shop u gradu, ništa mi se nije dopalo. Čak sam stavila i na Instagram da mi pišete gde mogu da nađem i dali ste mi stvarno super predloge i stvarno ima super pet shopova po gradu. Ali, gde god da sam otišla, ili nije bilo veličine za njega, ili nam se prosto nije dopalo. Kad kažem nam, mislim na mene. I našli smo neko polu solomonsko rješenje. Kupila sam mu crveni povodac, jer je to bila jedina mogućnost. Ja volim da moj pas ima onaj što ide oko tela, jer mi iz onih što idu samo oko vrata, jako imaju malu glavu i provukuje. I onda držite psa na povodcu i on samo izvuče glavu iz toga i ode on svojim putem. To sam imala sa Lolom nekoliko puta i iskreno život mi je stao. Tako da ne bih pravila tu grešku dva puta. I neće. Dakle, stavila sam ga, sve smo stavili povodac, krenuli smo i on je samo seo. Ovako, inače, nema problem, hoće da hoda, hoće da trčkara. Kad ga pustim bez, dakle, danas je u tom dvorištu gdje je bio rođen, da bi bio potpuno bez povodca. Najnormalnije ide on, ide za mnom, staviš ga na povodac, neće da makne. Tako da, ako neko ima savjet kako da naučim gospodina da ide na povodcu, bila bih vam jako zahvalna. Druga stvar, jako bitna, a ne ide nam baš najbolje, jeste piškinje i kakinje. Otkrio je terasu, tako da na terasi želi da kaki. Ja ga pustim napolje, na primjer dole ispred moje zgrade ima travica, neće ništa da uradi tamo, ni da piški, ni da kaki, ili ja možda ne potrefim vreme. Ali što se tiče piškinja, ništa. Dakle, ima 3 pelene po stanu, na sve 3 sam stavila ove kapi za, to se zove house training, to ovo se stavi na pelenu i po mirisu bi on kao to trebalo da shvati da treba tu da piški, ali ništa od toga. Pričala sam sa ljudima, svi su rekli da je to proces, da treba vremena.
šta je tu, vidjet ćemo kako će da se odvija u narednom periodu. Ja se nadam da će naučiti i da će, ono, da je toliko pametan i da će uspjeti to da uradi. Tako da spremljene su mu nagradice, kad ode da kaki na terasu dobije nagradicu, ali eto, za piškinje smo još uvek u problemu. Gospodin je skočio u bazen, dakle imao je taj prvi neki susret sa vodom, a da nije u kadi. To je bilo. Ja na primjer, nekako ceo ovaj video kao da ga poredim sa Lolom, ali nije tako, jer Lola je jedino nešto što sam ja poznavala u vidu psa. I Lola, na primjer, od vode je imala, ne mogu kažem strah, ali nije fermala vodu 2%, ne bi bilo trika da ona skoči u bazen. I mi smo bili na bazenu kod mog druga u stanu i ja sam bila unutra i on je došao do ivice, znači skontao je da je ivica, on je tu stao, ovako je gledao u mene i gleda i gleda i gleda i samo u jednom momentu samo je ovako odskočio, dakle on nije upao, on je bukvalno se odbio i upao je u vodu, ja sam ga momentalno izvukla napolje, srce mi je stalo u sekundi. I onda kad je već bio mokar, onda sam bila u fazonu, ajde malo da vidim kako će da reaguje i držala sam ga dok je on tako malo motarao nogicama i hoće u vodu, što je meni drago jer ne želim da napravim debila od njega, želim da prosto može da ide i sa napolje i u park i sa decom i da zna kako da se ponaša i da može da uđe i u bazen, mogu prosto svugde da ga vodim. I drago mi je što je takav, ali taj moment kad je upao u bazen, bila smo u fazonu, prvo, tek sam te okupala juče, drugo, šta ću sad s tobom ovako mokrim, ali sreće, bilo je jako toplo napolju, tako da se brzo osušio. I to su tako bile, eto, neki simpatični momenti. Kao što sam rekla, otkrio je rastom u zubi, otkrio je kabel od laptopa, to je krenuo malo da gricka. Ja stvarno nemam srca da ga ćušnem, tako da vičem, ne, nemoj, sklanjam, nadam se da će to da upali. Otkrio je također moju kosu, dakle uzme ovako pramen kose i vuče i vuče i vuče. Jednostavno mislim da sve što mu se nađe na putu, on trenutno hoće i pokušava da gricka. Naprimjer, ako ga mazim i sad ja imam ovo prstenje na ruci, on uzme i krene da gricka prsten, krene da mi vuče narukvicu. Što se toga tiče, vidjet ćemo da li će tako i ostati ili će na cipela i patike ne reaguje, iako su tako meni tu, ja to skinem i to u sredicu stana stoji. Ali na to ništa, ali ove neke stvari, eto, privlače ga. Ne znam šta bih rekla, to je najveći razlog da što se plašim da ostane sam u stanu, jer prosto ima kablova po kući, ne mogu da ih sklonim, stvari su uključene, ne znam, televizor, ne znam, ovo ono, ovdje iza cijela ove komode ima gomila kablova, on je mali, on može da prođe dole, ne znam, prosto strah me je i moram ja da prebrodim prvo taj strah, onda moram da prebrodim činjenicu da znam da će da plače i da cvili i da moram da to ono, da ga pustim, da odraste, da bude muško, ali jednostavno to je, proces je za mene, proces je za njega, ali ne mogu biti srećnija sa njim i sa njegovim karakterom, mislim da će da bude super pas. I kada smo kod toga, jedna eto, tema koja se dosta provlačila u komentarima ispod prethodnog videa, a to je zašto nisi udomila psa, zašto si kupila psa, to je to ovako, to onako. Ja ću iskreno da budem sa vama kao što sam i uvek. Ja se divim ljudima koji imaju, da izvinete, muda da usvoje psa o kom ne znaju ništa. Dakle, ne znaju u šta će da izraste, kakav će da bude, kakav im je karakter, čiji je, koliki će da bude. Jednostavno, ja nisam trenutno osoba za to. Meni karakter pomeranaca izuzetno odgovara. Sa druge strane, potreban mi je mali pas jer želim da putuje sa mnom, želim da ga vodim sa mnom, hoću da može da ide u avion gore sa mnom i da nemam problem što se toga tiče. Sa druge strane, ja volim rasne kučiće. Moje omiljene rase su naravno pored pomeranaca. Uvek sam želela da imam huskija, uvek sam želela da imam kane korso, međutim, ne bih nikada mučila te pse i držala ih u stanu, dakle jednog dana kada budem imala kuću, verujte da ću imati velikog psa. Volela bih da imam pomskija, pomski je miks huskija i pomeranca, koja je jako nova rasa, jako je retka i
možda se čak i upustim u to da mu nađem devojčicu huskija sa plavim očima i da kad bude došlo vrijeme za to da ga parim. Pričala sam sa Darijom, odakle je mališa stigao. Darija je za to da ga vodimo na takmičenja, naravno, kada bude došlo vrijeme. To su neke nove stvari za mene. On je stvarno rasan pas što se toga tiče. Tata mu je iz mnogo dobrog legla. Čini mi se, sad ću vas lagati, ali mislim da je Tajvan u pitanju. To je neko leglo odakle je došlo, da li tata, mama, nemam pojma, i pas od Kim Kardashian, i levo i desno, ima 3-4 ta mala naslednika negde po svetu koji se pare. Mama mu je Ruskinja, tako da što se toga tiče ima dobre predispozicije da osvaja neke nagrade, ali vidjet ćemo, naravno, to o tom potom, polako, sve u svoje vrijeme, još uvijek je mali, da stasa, da izraste. Kao što rekoh, eto, svaka čast ljudima koji se usude na to da usvoje psa, ja trenutno nisam taj tip, volela bih da jesam i volela bih da imam tu mogućnost, ali možda jednog dana, nikad ne reci nikad, jer to je stvarno fenomenalna stvar da se uradi, i znam da ti psi mnogo su vezani za svoje vlasnike, mnogo su im zahvalni, mnogo ih vole, ali eto, da imam neku drugu situaciju, da nisam sama, možda bih se usudila na to, mislim, sama u smislu da imam nekoga ko može da bude sa tim psom dok ja putujem, da ovo, da ono. Međutim, ovako, ja sam jako ponosna na pomerance i ne smatram da je to ni greh, niti da je nešto loše da kupiš sebi rasnog psa. Tako da, eto, to bi bilo to za ovaj video. Baterija mi je pri kraju, već sam ga snimala jednom, morala sam da ponovim, nešto je bilo ok. Ako želite još videa sa njim, moram da se bacim na snimanje vlogova, na snimanje haul videa, ali polako se vraćam u staro. Dolazi nam veterinar u petak, vadio mu je krv za titar test, tako da nadam se da ću dobiti taj papir u petak i da uskoro možemo da otputujemo negde. I to bi bilo to. Ljubimo vas puno, mališa spava, ne ferma nas 2%, ali makar je u kadru. Ćao!